znate. Na svojoj Facebook stranici obećala sam da ću pričati o dnevnoj štampi, zapravo o jednom dnevnom listu. Međutim, čekam da članak koji sam pisala za taj dnevni list izađe. Trebalo bi u toku ove nedelje da izađe. Čim izađe, ja ću snimati i video na tu temu, pa i da ne izađe, snimaću temu na prelistavanju dnevne štampe koju ja volim da čitam. Ali eto, dok čekamo, jer voljela bi da izađe taj moj članak, pa onda da, odnosno tekst, novinski tekst, pa da onda o tome pričam. Naravno, u čekanju čitaju se stripovi. Ovo su dva starija izdanja stripova, Zagora, o kojima bi ja koju reč da kažem. Zapravo danas bi da pričam o junaku Zagoru i kako je on junak koji povezuje više generacija. Zanimljivo da je to junak detinjstva mog oca i da danas vidim da je to junak detinjstva mene i mog brata, odnosno mog brata i mene. I jako sam ushićena što vidim da ima i mladih youtubera, osnovna škola, viši razredi osnovne škole, koji da vole Zagora. Tako da Zagor spaja više generacija. To je junak u kome se pronalaze i oni koji su rođeni 60-ih i ja koja sam rođena 80-ih i oni koji su rođeni posle 2000-te godine. Ovom prilikom želim da pružim veliku podršku tim mladim youtuberima koji snimaju o stripovima. Oni nemaju puno pratioca, ali smatram da rade jedne kvalitetne videoje i što se mene tiče imaju jako veliku podršku i jako mi je puno srce da vidim da mladi ljudi čitaju stripove. Zašto smatram da su stripovi bitni i zašto mi je drago kad vidim i da mladi ljudi čitaju stripove? Zato što se pokazuje da oni koji čitaju stripove su jako uljudni, jako fini ljudi. To primećujem i po komentarima kada sam objavila par klipova vezano za stripove. Primetila sam da ljudi koji čitaju stripove jako su elokventni, koriste odmerene reči, znači uopšte nema nekih vulgarnosti. Sad neću ja da vršim generalizaciju, ali uglavnom ljudi sa kojima sam se susrela, koji čitaju stripove, su jako lepo se izražavaju i zanimaju ih lepe teme. Recimo u komentarima tih mladih youtubera, recimo čitala sam kako oni razmenjuju informacije o tome koji imaju omiljeni predmet u školi, da je fizika recimo omiljeni predmet. Dakle, to su ljudi koji vole mudru reč, koji vole znanje, koji vole kvizove i koji non stop upijaju znanje. Znači, to su ljubitelji stripova i to je ono što i stripovi pružaju ljudima, odnosno daju im informacije o nekim predelima, dalekim predelima. I uče istoriju, geografiju, o tome sam već i pričala u jednom od prethodnih videa. Ova dva stripa, zapravo u ovom drugom, znači oni se nadovezuju jedan na drugi, i pre Divlje zemlje postoji još jedan, znači on nije prvi nastavak, ali u svakom trenutku u kome može da se uključite. Kao što znate, na početku imate objašnjenje šta se već dešavalo u prethodnoj epizodi, tako da vi lako možete da se uključite u priču, bilo da ste krenuli od trećeg dela ili drugog dela ili ste počeli od prvog dela da čitate. U ovom drugom, znači nije do kraja, posle 30 stranica počinje nova priča. U odnosu na ove neke novije verzije Zagora, gde se malo Zagori gubi ok, nije svako, ali primetila sam i da ovi mladi youtuberi isto su nezadovoljni nekim
novim verzijama, kao one što sam ja isto objavila klip o Saddle Townu zbog priče. U ovim malko starim izdanjima, nisu previše stara, ali malko starim izdanjima, priča se odvija, barem po mom mišljenju, jako lepo. Znači, u divoj zemlji Zagor treba da spase dvoje mladih ljudi koji su oteti, oni su belci i oni su oteti prilikom jednog od napada indijanaca na konvoj. I sada Zagor treba da ih vrati nazad, a da pritom ostane mir u zemlji, da ne dođe do masovnih sukoba između mundira i indijanaca. Priča je pitka, vodi vas kroz, i ni u jednom trenutku nije dosadno, već vas tera da čitate sve više i više. Možda ću pokvariti trenutak, ali na kraju ovog drugog dela, odnosno prvog stripa koji ja vama ovdje predstavljam, imamo Zagora koji se susreće sa krdom bizona i sad kon mu beži i šta će kući. Ja sam tu pretpostavila šta će uraditi i u ovom narednom broju na početku se vidi šta će uraditi, ali tu mi je efekt bio wow, znači, ono, to je ono zagorovski baš u njegovom duhu, ta njegova nadmoćnost. Tako da jako sam zadovoljna pričom i sve onako baš u Zagorovom duhu. Jako mi je drago da Zagor spaja čak tri generacije čitaoca i više generacija, ali da kažemo te velike generacije. I imam osjećaj da će se Zagor čitati i u decenijama koje dolaze i da je on zaista jedan bezsmrtni duh sa sekirom.